bistru što je stiglo u našu zemlju, što je potpuno novo i koristi se samo u svetu. Publika će na ovogodišnjem Exit festivalu imati priliku premijerno da uživa u najprestižnijem zvučnom sistemu na svetu. Mnogi kažu da je to revolucionarno ozvučenje koje se zove Anja, američkog proizvođača Eastern Acoustic Works. I prvi sistem koji je stigao u Evropu biće postavljen na glavnoj bini Exita od 7. do 10. jula. U goste smo pozvali Milenka Škarića, on je vlasnik Sky Musica, kompanije koja je prva u Evropi kupila taj zvučni sistem. U nečemu smo prvi i u Evropi i to treba da pohvalimo. Dobro jutro i dobrodošli. I kada smo shvatili da imamo nešto što imaju samo Amerikanci u muzici i kada smo shvatili da je u Srbiju došlo nešto što je san mnogih svetskih zvezda, onda smo rekli, pa ovaj Exit će biti zaista ove godine pravi svetski festival. Uopšte, odakle ideja i šta će nama Anja, a nema je niko u Evropi? Dobro pitanje. Mislim, generalno se pojavom, pogotovo elektronske muzike danas, koja svesni smo da su headlineri današnjih festivala, često veliki DJ-evi, a još se pojavom koncerta tih velikih dimenzija, stadionskih, festivalskih i tako dalje, pojavila se nekakva potreba za tim king size ozvučenjima i razvoj tih stvari je počeo već pre jedno 15 godina. Međutim, razviti ozvučenja tako velike snage i takvog frekventnog spektra koji se emituje iz zvučnika koji su u vazduhu, prosto nije bilo jednostavno i mnoge kompanije su se borile sa tim izazovom da proizvedu takav sound i EVE je jedna od kompanija koja je uvek bila pionir u tome i oni su uspeli da naprave nekakav sistem kontrole zvuka koji je vrlo specifičan i jedinstven i tako nešto nijedna druga kompanija nije razvila. I naprosto desilo se da sada je moguće reprodukovati zvuk takve snage i takvog frekventnog spektra i kontrolisati ga da svaki slušalac ima uniformno raspoređen. Da, ali znate i sami da recimo na velikim koncertima ovde, pa Ušće, pa Exit i tako dalje, strašno smo počeli da se, mnogo smo počeli da se bavimo time kakav je bio zvuk. Svi smo postali stručnjaci za zvuk. Pa te, ovi su ovde čuli, pa još od koncerta Bijelog dugmeta na hipodromu svi pričamo o tom zvuku. Da li je bolje čuo ovaj koji je stajao levo ili ovaj koji je stajao desno? I počeli smo da se bavimo nečim što nam uopšte nije profesija, ali zato što smo upravo mi publika koje treba da producenti i organizatori ponude ono najbolje, da uživamo na koncertu. I uvek smo znali da živimo u Srbiji, u zemlji koja i nije tako bogata i nije tako savršena i nemamo sve savršeno kao što to postoji u nekim velikim evropskim gradovima ili u Americi, koja nam je svima nekako pojam kada je to, kada je o tome reč. Da li ćemo napokon prestati sa Anjom, odnosno sa onima koji budu mogli da imaju tu privilegiju da im to bude zvučni sistem na koncertima, da li ćemo prestati da pričamo o tome da li ovaj koji stoji levo bolje čuje od ovog koji stoji desno, ili to je takođe stvar nekog stručnjaka koji će znati tu Anju i da podesi na pravi način. Dakle, da smo do sada imali loša ozvučenja ili smo negde drugde kalirali? U čemu je problem? Mislim, generalno tehnika napreduje, pa u svemu, pa i o zvučenjima, ali ono što je interesantno reći, mislim, jeste, zaista je to neka pojava, mi smo 20. godina u ovom poslu i poslednji godin se jako puno priča o zvuku i mnogo su veće očekivanja posetilaca nego što su nekad bila. Ono što je interesantno pomenuti, evo, da kažem, predpremijerna instalacija Anje je bila sad u nedelju na koncertu Davida Gete u Makedoniji u Skoplju. I pričajući sa njegovom tonskom ekipom, pošto je vrlo interesantno, on je DJ, on ima samo CD playere i vodi profesionalnu tonsku ekipu. I pričajući sa njima, oni su vršili jedno veliko istraživanje vezano za to i pravili su uzorke od onih posetilaca koji su veliki fanovi, recimo Davida Gete, do toga da je dečko izveo devojku na koncert i koji uopšte nije fan.
I shvatili su da jako puno zavisi od kvaliteta zvuka i da ukoliko reprodukuju dobar zvuk, čak i oni koji nisu fanovi, se dobro zabavljaju, smeškaju se. Što je cilj koncerta, da. Što je cilj koncerta, da. I tako da, mislim, ono, ja volim da uporedim to sa, na primjer, ako gledamo film hollywoodske produkcije, ne bojimo se mi time kakvi su kostimi, kakva je režija, kakva je kamera, kakvi su uglovi snimanja. Prosto niko od nas nije stručan da se time bavi, ali jako dobro znamo da primetimo kad nam je ugodno gledamo film dobro produciran i kad nam nije ugodno gledamo neki ne dobro produciran. Tako da, tako je nešto i u zvuku. Da, ali da li će ovaj zvučni sistem biti samo za velike prostore, za ušće, za stadione ili ćemo moći tu Anju da vidimo i u areni, recimo? Pa, ovo je zvučni sistem Arena Plus, da. Da kažemo da je Arena neki minimalni prostor na kome ima smisla ovako kompleksan i veliki sistem instalirati. I... A zašto to pitam? Zato što i sa tom Arenom imamo, jao, kao jesi bio na tom koncertu, ovde je bio bolji zvuk, ovde je bio lošiji zvuk. Stalno se bavimo time ko je u Areni kako čuo. Apsolutno. I Arena jeste prostor koji zahteva ovakav sistem. Mislim, prvenstveno ovaj sistem, osim što reprodukuje veliku snagu, to je prvi jedan kompleksan algoritam kompjuterski koji uspeva da podjednako rasporedi snagu i frekvencije na gotovo svako sedište u areni ili svaki kvadratni metar nekakvog otvorenog prostora. I to jeste ono što ćemo sad najzad dobiti. Mi koji se bavimo tehničkom produkcijom smo se zaista mukotrpno borili da to proizvedemo i instalirali smo jako puno zvučnika da bi svaki segment arene ili nekog otvorenog prostora bio pokriven. Anja je nešto što rešava sve probleme i prosto... Trebalo je to samo kupiti. Prvi u Evropi, da. Trebalo je to kupiti, da. Ali da. Zašto to niko osim vas nije uradio? Zato što je skupo? Zato što je neisplativo? Ili zato što je možda nepotrebno? O čemu je reč tu? Ili svo troje. Ili svo troje. Da, pa mislim, to je najskupljiji sistem na svetu, to je najkompleksniji sistem na svetu i ajde da kažemo razlog zbog čega to... Ne razmišljajte sad zašto ste to uopšte uradili. Da, imao sam vremena da razmišljam o tome i nisam došao do pravog ovoga. Mislim, prosto čovjek treba da bude mislim, možda čak da je pravi odgovor da mi više želimo da budemo u korak sa tehnologijom nego druge evropske kompanije iz prostog razloga što možda više želimo da se dokazujemo. A koliko ih je prodato u svetu ovih zvučnih sistema? Jel imate tu informacije? Koliko je meni poznato, 5 ili 6 u Sjedinjenim državama, nekoliko u Aziji, Japan, Japan, mislim da Kina ima jedan i to je i to. I evo Evropa 1 sad. Evropa 1, da. Ko radi na ovom zvučnom sistemu? Dakle, ko od velikih svetskih zvezda kaže bez ovoga ne izlazim na koncert? Problem da bi to velike svetske zvezde rekle, on mora da bude dostupan. Tako da, dostupnošću jednog sistema oni mogu da insistiraju. Ali evo, recimo, imamo iskustvo sa, evo sad, David Geton koji je prvi put radio na ovom sistemu. Njegovi tonski inženjeri su zajedno sa našima čekali celu noć da se to pusti. Oni nisu mogli da izdrže da čuju taj zvuk i evo sad je on stavio to prvo na svoj takozvani rider. Imali smo prilike da vidimo da je Maroon 5 to stavio na svoju turneju. Mislim da sam pročitao da je nekoliko operskih pevača sad to stavilo kao primarni sistem, ali prvenstveno je bitno da on bude dostupan i evo sad kad je dostupan u Evropi vidjet ćemo ga na... Ko će imati da zahteve, ali je li istina to što smo, bar sam ja to negde pročitala, da je to adaptivan zvučni sistem koji suštinski sam skenira prostor, dakle nećete i sam podešava zvuk prema prostoru, nećete morati da imate sada tehničare koje ćete moći da okrivite, da kažete zbog ovog čoveka nije valjao zvuk. Pa, u ljudski faktor uvek postoji, ali zaista je tako čudesno to zvuči. Najveća rental kompanija na svetu koja ga ima u Americi, kad smo pričali sa njima, oni su ga nazvali Voodoo. Prosto to je zaista magično šta se tu dešava, jer
Da, on zaista radi sam sve, odnosno prosto sam se adaptira prostoru u kom se nalazi. Nije potrebno nikakvo podešavanje, usmeravanje zvučnika, uglova, ono što smo do sad radili. Dakle, postavite ga uvek isto, kakav god da je prostor, i on se sam podešava. Zvuči magično, da. Koliko uopšte ima zvučnika? Videli smo malo pre fotografije, to deluje ogromno, deluje, nekako mi se čini da toliki zvučni sistem nismo još uvek videli u našoj zemlji. Da. Da, ogromne su te kutije, svaka kutija ima blizu 150 kg i u sebi sadrži 22 zvučnike, 22 pojačala. I sistem koji smo mi instalirali sad na David Getty je sadržao 32 takve zvučne kutije. To je jedan od najvećih do sada instaliranih. Neki standardi da se ide do 24. Ta jedna skupina svaka je teška skoro 3 tone i tako dalje. Mislim, zaista je to jedan i dimenzijski i težinski uopšte i jako kompleksan sistem. I ono što jeste premijera, ako je ovo bila predpremijera, onda je premijera od 7. do 10. jula na Exitu, festivalu kojim se stvarno ponosi cela Srbija. Inače ste vi jedan takođe od, koliko sam ja shvatila, od suvlasnika licenca, ajde to tako da kažemo. Kako se to u stvari zove? Pa mi smo partneri u festivalu. Partneri u festivalu, da. Jeste, mi ćemo premijerno zaista prvi put instalirati ceo sistem onakav kakav smo ga naručili. Da kažemo da je Geta bio jedna predpremijera, prava premijera će biti na Exitu. I Exit na glavnom stage-u, ja? Na main stage-u Exita, jeste. I to će biti prava evropska premijera, neće ga biti u Evropi do tada sigurno. Doći će opet cela ekipa iz Amerike koja će na tome prisustovati, uključujući, koliko sam čuo, i predsednika kompanije, proizvođača. Jednostavno, to će biti jedinstven užitak za sve posetioce, slušati jedan sistem koji košta blizu 1,5 miliona dolara. Zaista je... 1,5 miliona dolara košta? Da, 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 to je nekakva cena u Americi i tako dalje. Mi smo naravno uspeli da napravimo nekakve dogovore koji su nam olakšali kupovinu, ali suština je u tome da to je jedan utisak koji više nema veze sa muzikom, to je jedan užitak i bez obzira na izvođače koji će stvarno biti sjajni i tako dalje, mislim da bi svako trebao da doživi to iskustvo. Da, hvala vam mnogo na gostovanje. Dakle, kao što sam i rekla na samom početku, u nečemu smo apsolutno prvi u Evropi. Prvi imamo tu Anju. To je nešto što će nam omogućiti da uživamo na koncertima u Srbiji. I ako bude bila Srbija mala za Anju i u celoj Evropi.